Dobar dan, poštovani gledalci, pratite kanal Glasa javnosti. Šta se dešava u elektroprivredi Srbije, jednom od najvećih javnih preduzeća u našoj zemlji? Da li su počinjene zloupotrebe koje se mere milionima evra? O tome razgovaramo sa donedavnim predsjednikom sindikata EPS-a, Milanom Đorđevićem, koji je i pokrenuo sva ova pitanja. Gospodine Đorđeviću, dobar dan i hvala što govorite za Glas javnosti. Dobar dan i vama i vašim gledalcima. Izvinjavam se odmah u startu. Uz jednu ispravku, ja nisam doskorašnji predsjednik sindikata radnika EPS-a, nego sam i sadašnji predsjednik sindikata radnika EPS-a. Bilo je objavljeno da je na glavnom odboru sindikata elektroprivrede Srbije izabran novi predsjednik. Pa to jeste jedan od razloga što smo mi danas ovde i što se spremamo za sve što se spremamo. Vidite ovako, vaše pitanje je pravo i na mestu i odmah u startu da vam kažem. Jedan od razloga zbog koga sam ja i sve moje kolege pokrenuli protest i ušli u celu ovu priču i u ceo proces da iznesemo u javnosti mnoge stvari koje se tiču elektroprivrede Srbije, koje se tiču radnika i sindikata. I to je bio neki naš domen u kome smo mi želeli da se i okvir u kome smo želeli da se zadržimo. Međutim, najnoviji događaji koji se ređaju iz dana u dan, pa su sad počeli iz sata u sat, su nas naterali da prosto malo promenimo retoriku, da izađemo iz okvira onoga što smo mi zahtevali, pa smo malo možda i ušli u nešto što treba da radi država. A to je upravo ovo vaše pitanje koje ste postavili, da li ima malverzacije u EPS-u. Ja ću samo kratko da objasnim ovo što sam na početku rekao. Da, objavile su naše, nažalost, doskorašnje kolege da ja više nisam legitimni predsjednik sindikata radnika EPS-a, da ovaj sindikat, ovo je bazni sindikat, znači sindikat površinskih kopova Kolubare i sindikat Kolubare. Znači, ovo je sindikat Kolubare u novom izdanju, s obzirom da je gospodin Miodrag Ranković u junu mesecu na sednici smenjen sa mesta predsjednika sindikata Kolubare. Ali smo mi u znak dobre volje, u znak kolegijalnosti, više decenijskog rada, uz poštovanje sindikalne liste izborne na nivou sindikata radnika EPS-a, znači, koje sam ja bio nosioc na izborima poslednjim 2017. godine i išli ne nekom miroljubivom politikom da se smire strasti, da se ne ide tako daleko. Naime, sve je počelo prošle godine kad je počela i ova famozna korona virus, kada je došlo do raskola i razdora između gospodina VD, generalnog direktora Elektroprivrede Srbije, Grčić Milorada i mene. Šta je bio uzrok? Šta je bio problem? Pa vidite, počeli smo sa paničnim okupljanjem, pravljenjem kriznog štaba, kao i svi što su u Evropi i u svetu, na kraju krajeva, ceo svet je uhvatila pandemija koja je u tom trenutku bila potpuno nepoznanica. Znači, nije se znalo, svi smo mi mislili to će trajati možda jedan mesec ili dva, pa će se to nekako provući. Napravili smo križni štab u Obrenovcu 15. marta, na kome sam ja zamoljen od direktora EPS-a tadašnjeg i sadašnjeg, da budem predsjednik čak kriznog štaba i onda sam ostao potpredsjednik tog kriznog štaba da radimo i tako dalje. Posle nekih par sastanaka u Kolubari, direktor proizvodnje Milan Mišković je počeo da demonstrira neku silu i da se ponaša nedolično, najkraće rečeno, gde sam ja odreagovao i onda su prekinuli sa tim sastancima i počeli polako da prekidaju sa komunikacijom sa nama. Sve smo im kupili. Kupili smo im prve toplomere u EPS-u, govorimo o sindikatu. Sindikat radnika EPS-a i sindikat površinskih kopova je sve vreme bio uz radnike, celu prošlu godinu servisirao zaposlene u smislu nabavki zaštitnih maski, svih vrsta zaštitnih sredstava za objekte, za radnike. Pogledajte, kao što vidite ovde na kopu, koliko naših bagera ima, koliko naših objekata ima. Sve to trebalo dezinfikovati, uraditi neke stvari za što, recimo, EPS nije bio apsolutno spreman i sposoban, jer nije mogao po zakonu o javnim nabavkama to da radi, a sindikat je mogao. I sve to servisirao. Petak je održan glavni odbor sindikata i izabran je novi predsjednik. Šta na to kažete? Evo sad ću da vam kažem, samo u dve rečenice. Znači, razdor je dalje išao, sukobi su rasli. Nažalost, moj veliki prijatelj i kolega i čovek koji je bio nosioc liste na nivou sindikata Kolubare, na listi koju sam ja formirao na EPS-u, Miodrag Ranković je nastao stranu direktora.
I to je tinjalo i evo, do čega je došlo, kulminiralo je u petak, gde su oni napravili sednicu glavnog odbora koja je lažirana, koja nije pravno ispravna, znači tamo je prikazano da je sedelo 28 sindikalnih poverenika, od toga su samo 20 članovi glavnog odbora, što nema za većinu i što kaže u prevodu da nijedna odluka koju se doneli nije legitimna i nije validna. Nažalost, ta sednica glavnog odbora koja je održana u petak je proizvod nasilja, torture, bahatog ponašanja gospodina Grčića i njegovih batinaša, takozvane unutrašnje kontrole, koji su išli mesecima po Srbiji i do te mere maltretirali i ucenjivali kolege da potpišu podršku gospodinu Miodragu Ranković, koji se tada deklarisao i predstavljao da će biti novi predsjednik sindikata radnika EPS-a. I onda kad je sve to na prljav način urađeno, znači, najurili su mi kolegu iz Bajine Bašte, predsjednika sindikata Drinsko-Limskih, na radno mesto. Znači, neverovatna je stvar, neshvatljiva je za ljudski mozak. Šta su ljudi uradili? Zajedno, direktor u Đerdapu je otvorio sednicu Skupštine sindikata EPS-a, radio, rukovodio njome, direktor smenjuje predsjednika sindikata. Mislim, uradili su prljave stvari gde sam ja pozvao sve organe, znači ja sam napisao krivičnu prijavu na gospodina Milorada Grčić, napisao sam krivičnu prijavu na sve direktore koji su učestvovali u tome i na sve sindikalce koji su obmanuli javnost, pre svega zaposlene u EPS-u, da smo mi smenjeni. Kada ste napisali i poslali tu krivičnu prijavu? Od petka do danas, znači. I svaki dan pišemo po jedno. Znate, mi imamo elemenata da napišemo 100 krivičnih prijava, najmanje 100. Ali ja se nadam da će to državni organi, znači pre svega ministarstvo unutrašnjih poslova, vlada, resorno ministarstvo, naše za rudarstvo i energetiku, kompletno vlada Republike Srbije i sam predsjednik države. Ja sam predsjednika države pozvao da se on umeša u ovo dok ne bude kasno. A to kasno će biti kada budemo najavili generalni štrajk. Do koga mi ne želimo da dođe, jer smo duboko svesni energetske krize i svega onoga što prati celu Evropu i normalno i nas. Mi imamo sreću da budemo po znacima navoda energetski nezavisni upravo zahvaljujući uglju iz Kolubare za koji se, nažalost, mnogo u poslednje vreme diglo prašine koji je prikazan kao da je najprljaviji. Otprilike ispalo je da je samo rudnik i ugalj zagađivač planete, što apsolutno nije tačno. Vi ste svedoci, a i mi smo svedoci, znate, i mi živimo ovde, ja radim u Beogradu već od marta 2002. godine i vidim dobro, pazite, ima mnogo većih zagađivača nego što su rudnici i termoelektrane. Pa niko o tome ne priča. Znači, ovde je poenta priče da Kolubara i Kostolac, u ovom trenutku to su dva površinska kopova, znači kopovi Kolubara i kopovi Kostolački su ti koji daju ugalj od koga se dobija otprilike oko 54% električne energije u ovoj zemlji. Znači, i to je izvor energije koji radi 24 sata dnevno. 365 dana u godini. Nije drago da se ovo danas, ova emisija snima baš ovde na ovom kopu i u ovom mestu u kome sam ja rođen i u kome živim tačno 60 godina, a rodio sam se upravo iza mojih leđa u ovoj rupi ovde, na ovoj vetrometini i tu mi je bilo groblje mojih predaka sa desne strane koje je prekopano i da bi radio kop, da bi građani i privreda ove zemlje imali električne energije. I zamislite sada da dođe neko... To je ovo mesto, kako se zove? Baroševac. Ovo je Baroševac. Inače, adresa površinskih kopova Kolubare je Baroševac. I ovo je ovde ispred nas upravna zgrada svih kopova Kolubarinih. Polje B, ovo je čuveno polje B, najstariji kop, posle toga ide polje D, tamnava istočno polje, bivša, sada je polje G, onda tamnava zapadno polje i kop u otvaranju, kop Radljevo. Znači, to su naši kopovi, polje D sada i ovo polje B se utapa u novi kop koji se zove polje E. Znači, mi imamo rezervi uglja da kopamo još najmanje 40 do 50 godina, do sada istraženih. I naravno da se borimo za to. I nećemo dozvoliti. Ja ću umreti, neću to dočekati, ali ovi mladi ljudi koji su ovde će sigurno da se bore do poslednjeg dana svog rada i svog života da se iz uglja dobija. Evo zašto. Prvo, zbog energetske stabilnosti i nezavisnosti države, kada ima svoj resurs, a taj resurs je ugalj. I to molim da shvate svi građani u ovoj zemlji, da je to prava istina. Znači, to je jedna stvar. Druga stvar, garant za nisku cenu električne energije,
takozvanu socijalnu kategoriju. Mi držimo socijalni mir više od 70 godina u ovoj zemlji. Upravo rudari Kolubare koji daju najviše uglja iz koga se dobija struja. Pogledajte da smo najjeftiniji, ubedljivo smo najjeftiniji sa električnom energijom u Evropi. Znači, termoelektrana Kolubara B, koja je jako bitna bila i sve ovo počelo upravo zbog tog protesta famoznog na kome je gospodin Ranković, nažalost, moj brat i kolega doskorašnji, iskoristio i zloupotrebio skup. Na kome je rekao, ko je za smenu Đorđevića iz sindikata Kopova? Znate, to ne rade ni deca u prvom razredu osnovne škole, a to njemu neka služi na čast, to dovoljno govori o njemu. I onda, znate, ono, pola ljudi je pobeglo, napustilo skup. Znači, on treba da se izvine svim rudarima Kolubare kojima izmanipulisao, koga su direktori na silu doveli. Zaustavili su celu Kolubaru, nije radila 5 do 6 sati da bi došli na taj protest. Protest, ja i dalje tvrdim, nije trebao da se održi takav kakav je održan. Evo ga, na kraju koliko sam bio u pravu, obećao je za mjesec dana da će otići Zorano, da će otići ja, ajde, ostalo mu je da smeni mene, da smeni ove kolege. Ne može da smeni, nije legitimno. Odgovarat će za to i on i Grčić. A Grčić pogotovo. Grčić, Milorad, treba da ode. Vi ste izneli ozbiljne optužbe na račun vršioca dužnosti direktora EPS-a Milorada Grčića. Govorili ste o nabavci i prislušnih uređaja, kamera, nameštaja za upravnu zgradu. Možete li to da objasnite, o kakvim ciframa se radi, o čemu se radi? Pa vidite, prave cifre, to samo Bog zna i oni. Jer cifre, znate, svakoga dana mi dolazi jedan po jedan ugovor u ruke. To je neverovatno. Pa ste, vidite sada ovdje gdje mi stojimo. A ne da smo ovdje sada pod video nadzorom, nego neverovatno. Verujte da vaša kamera ne može da snimi kako oni snimaju. U Kolubari treba da postoji video nadzor, treba da postoji obezbeđenje imovine i lica. I niko nije protiv toga. Ovo što je uradio gospodin Grčić, koliko je kupio? Znači, ne postoji auto koji nije ozvučen, ne postoji telefon koji se ne prati, ne postoji kancelarija koja nema 10 do 20 takozvanih bubica. Ja ne znam kako to izgleda, ali to je neverovatno. Ovdje se prati svaka reč, ovdje se za osmeh pogrešan, u pogrešnom pravcu dobija niže radno mjesto ili se dobija čak i otkaz. Ovdje je takva tortura neviđena nikada u istoriji Kolubare. Ja radim od 3. novembra 1980. godine. Upravo na ovom kopu, ovdje koji stoji, koji je iza mojih leđa. To nikada nije zapamćeno. Od 95. godine, od 26. aprila sam sindikalni poverenik. Bio sam štrajkač Kolubare 5. oktobra, koji je optužen zajedno sa Rankovićem i ostalim kolegama, od kojih, nažalost, više od pola nisu među živima danas, da smo rušioci sistema i ustavnog poretka zemlje. Znate, takvu optužbu nikada niko u ovoj zemlji nije imao kao mi. Ostali smo živi, zahvaljujući Bogu, naravno, i, ajde da kažem, po znacima navoda, pobedi tadašnje demokratske opozicije koja ne da nije bila bolja od ovih, nego je bila 5 puta gora posle toga, kad je došla na vlast. Ja to kažem, imam mandat za to da kažem, jer sam bio i za vreme socijalista sindikalac, i za vreme žutih, i plavih, i crnih, i crvenih, i svih. Sve su se boje ovoj zemlji izređale na vlasti. Ali, ovakva tortura od direktora i njegovih satelita nije bila nikada. Ljudi su u Kolubaru dolazili, pevajući na posao. Takav je rudar, po prirodi svoga bića. Dolazili su s pesmom i radošću na posao. Sad idu kao na streljanje. Znači, zbog čega? U kakvoj torturi se napravili su, pa eto, napravili su kult nepoverenja, prisluškivanja, za sve i svašta. Samo ako si njihov, taj si. Možeš lepo da poštaš. Mislim, to je teško objasniti. Ko to radi? Ko prisluškuje? Ko vrši te radi? Pa prisluškuju njihovi ljudi. Iz unutrašnje kontrole, IT sektor. Znači, ima monitoring centar u Lazarevcu koji je kao space shuttle. Znači, to ne postoji nigde u državi. Što ima kod nas, to ima svuda, u svim preduzećima u Elektroprivredi Srbije. Zaveli su strah. Strah o vladu. I ja sam to izjavio više puta i moram ponovo da izjavim. Bio sam čak i kritikovan od mojih kolega kada sam to rekao. Ali prosto to sam ja. Nažalost, ja ne mogu da tvrdim, ali znam neke stvari o ovoj zemlji, da to nije uz blagoslov gospodina Aleksandra Vučića što radi Grčić. I mislim da država ovog puta mora podhitno da se umeša vrh države da se ovo ludilo u EPS-u prekine.
Ako samo na jednom tenderu se kupi opreme za 70 i nešto miliona, kamera, bubica, ja ne znam one oznake, miliona, tačno. Miliona, dinara, evra? Dinara, naravno, dinara. Milioni evra su oko nameštaja, to sam već izjavio, mogu da ponovim. Znači, za oko 33 do 35 miliona evra su gospoda kupila samo nameštaja opremajući upravu u EPS-u i CEO EPS. A da li je to normalno? Preko firme ProTent u Obrenovcu, koja je izdvojeno preduzeće, koja je zamišljena da angažuje radnike za vreme zabrane zapošljavanja, da bismo mi mogli da radimo u osnovnoj delatnosti. Jer mi nismo mogli bez vladine komisije da nikoga zaposlimo, da bi imali ljudi u proizvodnji. Mi imamo manjak ljudi u proizvodnji i uvek imamo manjak. E, pogledajte ovo, kada padnu snegovi i kiša, ovde je blato do grudi. Znači, ovde ljudi rade u mnogo teškim uslovima, ovde ljudima nije mnogo i još toliko radnika. Nikad ih nema dovoljno. I onda smo, nađeno je to neko solomonsko, ne znam, neko rešenje prelazno da bude ProTent, ovde postoje Kolubare usluge, u Kolubari postoji Prim u Kostolcu, postoje neka izdvojena preduzeća preko kojih se zapošljavalo, postoje agencije, sada po novom zakonu o agencijskom zapošljavanju, i postoje famozni PP poslovi, privremeno povremeni poslovi, koji po zakonu ne mogu da budu duži od 120 do 180 dana u toku godine. Ljudi rade po 15 godina. Postoje ljudi koji rade 15 godina na privremeno povremenim poslovima u Elektroprivredi Srbije. I to su sve prekršeni. Ali to sada sve pada, kako da vam kažem, u vodu, u senku. Ja sam izjavio da je gospodin Grčić kupovao. Za to postoji dokumentacija i pozivam državne nadležne organe da dođu da ispitaju. Ako ja lažem, zna se da je CZ. Neka ja idem u zatvor. Spreman sam. Ali ako ne lažem, onda mora da odgovara onaj ko je to uradio. Zašto je EPS kupio toliku silnu opremu? Ako je tačno ovo što sam ja juče saznao, kao i svi radnici i svi građani Srbije, što je objavljeno, ne znam ko je tačno prvi objavio, mislim da je neka istraživačka novina BIRN, kako se zovu, objavili, ako je tačno da je EPS kupio 20 kriptujućih nekih, ili kako se zovu, telefoni koji koštaju preko 10.000 evra, ja postavljam javno pitanje Miloradu Grčić da izađe da odgovori. Da li je to kupio, u koje svrhe je kupio? Zašto će to Elektroprivredi Srbije? Ako sam se dobro raspitao u državi Srbiji, nemaju ni najviši državni organi takve telefone. To je nešto neverovatno. Znači, ja sam šokiran da 230.000 evra se da za tako nešto. A da naši radnici, kada je bila temperatura 40 stepeni, svaku flašu vode koju je radnik popio, na otežanim uslovima je platio sindikat koji sedi ovdje u ovoj zgradi. Sindikat platio, znači radnik platio iz svoje članarine. Nijedan dinar nije dao poslodavac da se ljudima olakša život na 40 stepeni. I sada da bi prikrili sve svoje gluposti, oni su iskoristili picija. Da li su ga kupili za novac ili za nešto drugo? Znate, teško mi je kad pričam o tome. Kada moj kolega Ranković, doskorašnji moj veliki prijatelj, kaže, znate, ja njegovu ćerku volim, on je meni udario na decu. Strašno. Ne želim da komentarišem uopšte. To je neverovatna stvar da čovek izgovori takve reči. Da on kaže za mene da sam faraon. Pazite. Ja koji sam napravio listu, sve sam ja uradio, on se ne sjeća. Znate, ja ću da podsjetim javnosti rudare. Tako je uradio samo, ne želim da poredim njega naravno sa njim. A to mi liči na onu priču kao kad su neki, znate ono, kaže, ja sam bio kriv i zna da je kriv. I kaže, sad sam izrazio želju da dođem da se sahranim u svoje zemlje, u stvari da mi sude. To je opasna retorika kojom se on koristi, opasne optužbe izneo na moj račun i na moje ime i na ime svih ovih mojih prijatelja, kolega i radnika, što je najveća stvar. Ja ovde nisam 26,5 godina slučajno. Ja ne želim da budem subjektivan i ne želim da budem ja. Ja slušam novog takozvanog predsjednika, mojeg kolegu do jučerašnjeg, koji je na mojoj listi bio, Radoslav Krsmanović, koji kaže, ja sam timski igrač, ja znam, ja radim, ja ovo, ja ne znam ništa, ja ništa nisam radio, samo sam vodio 26,5 godina sindikat. Sindikat na čije sam čelo došao, bio sam potpredsjednik sindikata EPS-a 27. marta 2002. 2004. i 2005. sam bio VD, predsjednik sindikata Elektroprivrede Srbije. 2005. godine sam bio osnivač i prvi predsjednik Konfederacije slobodnih sindikata Srbije. 8. februara 2008. sam postao predsjednik sindikata radnika EPS-a i do dana današnjeg. Sam to, znači 13,5 godina.
Kada sam 2008. godine došao na čelo sindikata EPS-a, na računu sam zatekao 7.863 dinara i 3 miliona i 600.000 duga. Što tužbi za lečenje VMA, recimo, tentovi, kolege nisu plaćale račune, 1.300.000, 1.460.000 me tužio čovek, to je tužio sindikat, iz 97. godine povredio koleno na radničko-sportskim igrama iz Soko Banje, iz podzemne eksploatacije uglja, i tako dalje, i tako dalje. Sve sam to uspeo da vratim. I pazite, jutros, kada sam došao ovde da dam izjavu za vašu televiziju, ja sam se uplašio. Ali sam se realno uplašio. Šta će biti sa novcem ako oni hajdučki preuzmu sindikat? Ja jutros na računu, samo centralnom računu sindikata radnika EPS-a imam 260 miliona. Toliko o mom radu i o radu mojih kolega koji sa mnom rade. Sve obaveze izmirene, mi smo članica Industrijala, Svetske asocijacije sindikata, mi smo članica EPS-a, Evropskog sindikata, MCF-a, mi smo osnovali RETUNSE, regionalnu mrežu za jugoistočnu Evropu, gde plaćamo uredno članarinu. Ovaj sindikat je, ponovit ću i za vašu televiziju, mislim da je to ljudima interesantno, zauzeo po nekim ispitivanjima jako relevantnih agencija u Evropskoj uniji, visoko četvrto mesto. Prvi i drugi su dva sindikata u Mercedesu, treći je francuski jedan sindikat i četvrti sindikat radnika EPS-a. Ja ovo ne pričam da bi sebi pravio alibi, ja nemam potrebe. Ja sam čovjek koji ima uslov za penziju i koji je mogao da ode u penziju. Međutim, kada sam video da ovi ljudi urušavaju preduzeće na razno razne načine, da svojim bahatim ponašanjem će dovesti, doveli su ga već u začarani krug, ovde kasne investicije, ovde kasne planovi, ovde kasne neke retenzije koje se tu rade, da sada to ne objašnjavam, za dalje razvoj kopova, ovde sve kasni, ovde je rasulo totalno, ovde kasni eksproprijacija, ali zato njima recimo ne kasni kada urade. A pa ste samo jednu zloupotrebu, da se ja pitam sada MUP ili već koga, Agenciju za borbu korupcije, ako se jednoj osobi u Kolubari, koja se iseli u Vrejocima, to je jedno selo kroz koje ste vi prošli kad ste ovde dolazili, i njoj se plati kuća na sasvim drugom kraju opštine, 50.000 evra, i to se podvede pod proširenje eksproprijacije. Što u prevodu znači, da bude svima jasno, da ja koji sam živeo ovde gde je rupa, sada mogu da tražim proširenje eksproprijacije, evo vidi se moja kuća odavde, gde sada živim, i da dobijem jedno 300-400.000 evra, i baš me briga. Pa ne može tako. To je protivzakonito. Eto, to su uradili gospodin Grčić i direktori u Kolubari. To je samo jedan primer. Govorili ste o nabavci bubica, kamera. Da. Kada je ta nabavka obavljena? To su nabavke koje se obavljaju već 5-6 godina nazad. Ja sam više puta upozoravao na to. Ali vidite, ja sam malo prije rekao i ponovo ću ponoviti. Jedan deo je nabavljen opravdano. To su one koje treba da budu za obezbeđenje objekata, obezbeđenje ljudstva i tako dalje. Međutim, ovo se pretvorilo u cirkus. Ovo se pretvorilo... Govorili ste o hiljadama bubica i kamera. Ja mislim da ima na desetine hiljada. Samo 400 kamera sad u ovom trenutku je postavljeno u Kolubari najmanje. A onda posle toga kupljeno još 300 na jednom tenderu. Zašto? Kome? A onda su... Ja se pitam zašto. Ja pitam direktore zašto, da izađu da odgovore. Ja pozivam direktore, s obzirom da smo mi za sutra u 14 časova najavili protest ovde ispred ove upravne zgrade. Ja pozivam direktora da dođe da stane pored mene. Da objasni radnicima. Radnici će odlučiti da li su uz njega ili su uz Đokino, kako on mene zove. Mene svi zovu Đokin, pošto mi je to nadimak, i uz ove ljude. Ili pozivam one kolege koji su sami sebe prozvali za predsjednike, koji se ubiše od jutros da dokažu da oni rade. Pazite šta su sad smislili. Danas nije termin za isplatu akontacije zarade, a oni brže, bolje, žure, da podele, da bi nas sprečili. Ne mogu da nas uguše, samo prave kontraefekat i prave revolt radnika. Radnici Kolubare će vrlo brzo odlučiti i istrajaće u tome da država mora da ispita poslovanje poslovodstva EPS-a, mora da ispita sve odluke koje su nelegitimno donete, uz opasan pritisak Nenada Dilberović i njegovih batinaša iz unutrašnje kontrole, koji su išli po Srbiji, zastrašivali moje sindikalce, neke su doveli do ivice smrti, koji sad imaju karcinome, koji su od stresa dobili razne bolesti. Ne može tako.
Na koji način je vršeno to zastrašivanje? A zastrašivali ih na razne načine. Evo mom kolegi, recimo, predsjedniku sindikata kopova u Kostolac, su otpustili ćerku na Jurovoj kući dete. Dali joj otkaz, bez obrazloženja, zato što podržava Đokinog. I onda su uspjeli da ga slomiju, e sad ti podrži Picija, pa ćemo ti mi vratiti ćerku. Evo, pre 10 dana se vratili na posao. I on je mučenik potpisao. Evo, prost primjer vam dajem. Znači, a takvih ima koliko hoćete. Po čijoj direktivi su radili? Po direktora EPS-a, bre. Po direktivi Milorada Grčić. VD direktor EPS-a, Milorad Grčić. I njegova unutrašnja kontrola, uz podršku Milana Mišković, direktora za proizvodnju. Nažalost, uz podršku Srđana Limpijević, koji sedi u ovoj zgradi, koji je direktor organizacione celine površinskih kopova i koji je, i to je jedan od razloga našeg protesta, i to je jedan od razloga što smo mi došli u ovaj sukob, koji je postao član nadzornog odbora. Nijotkud. I to iz reda zaposlenih. Statut javnog preduzeća Elektroprivrede Srbije u članu 22 jasno i glasno kaže: jedan član nadzornog odbora radi uspešnijeg praćenja poslovanja preduzeća, radi kontrole preduzeća, boljeg položaja radnika itd. itd. Daje, znači, predlaže generalni direktor na predlog reprezentativnog većinskog sindikata. E to sam ja uspio da izborim sa mojim kolegama da u statut preduzeća uđe kada su bile statusne promjene i rađe novi statut. I oni su to pogazili, nažalost, Miodrag Ranković je to uradio samovoljno, bez odluke sindikata kopova, Kolubara i EPS-a, predložio je direktora da nas on predstavlja iz reda zaposlenih. Šta da vam kažem? Kolega, evo ga, stoji ovde, doskorašnji član nadzornog odbora sindikata EPS-a, koji je 5-6 godina obavljao tu funkciju, koji je isto rudarski inženjer, kolega, nažalost, od ovog direktora, koji je perfektno radio svoj posao. Ali eto, na strani je Đokinog ili Pravde. Čovjek je radnik kopa bio, ne može više da predstavlja zaposlene. Direktor Olimpijević, od kada je postao član nadzornog odbora, ja nemam ni jednu reč izveštaja šta se dešava na nadzornom odboru. I neka mu je Bog u pomoći. Ja sam mu više puta poručio i poručujem mu i sada. Imaće priliku sutra da stane zajedno sa radnicima u Varoševcu i da kaže ono što misli i ono što mu je na duši, a ne da kaže ono što mora. Da se oslobodi i da bude svoj na svome. Vi ste govorili i o softveru vrednom, kako ste rekli, oko 2 miliona evra koji je nabavljen za potrebe EPS-a. O čemu se radi? Kada je on nabavljen? Voleo bih da znam. Voleo bih da znam kad je nabavljen, koliko je tačno plaćen, po mojim informacijama, da je plaćen 2 puta po milion evra i da je taj softver zaista kupljen, da je Elektroprivreda kupila. I kažu da je sa velikim mogućnostima prisluškivanja, praćenja i tako dalje. Pa sve to vam je to ista priča kao kriptovani telefoni. Otprilike nešto tako. Zato sam se usudio da kažem javno. Ja znam da je moj život ugrožen. Ja znam da moj život ne vredi sada ni 50 evra u ovom trenutku. Ali se ne plašim. Znaće moj unuk i moja deca ko me ubio, a ko me ubio. I to je tako jednostavno. Ja sam rešio da idem do kraja. Pa se, pa teška je to priča kada vi izjavite tako nešto. I ja pozvao sve državne organe da dođu da ispitaju moje navode. Neka dođu da ispitaju. I rekao sam, ponovo ću ponoviti. Zato se zna gde je istražni. Neka privedu mene. Nikakav problem nije. Da odgovaram za to. Milorad Grčić je zarad takvih stvari koje sam ja više puta izjavljivao naredio da se meni prebiju obadve ruke i noge. Da me ostave u kolicima invalidom. Isto i to i unutrašnjoj kontroli. Ljudima iz unutrašnje kontrole, koji su bili ljudi i pozvali su mene i rekli mi: Čiča, mene svi zovu Čiča. Čiča, dođi da ti nešto kažem. Ja neću vas da osakatim. Molim, kaže, nama je naredio, meni je naredio Milorad Grčić da ti prebijem ruke i noge i da ti kidnapujem ćerku da bi te psihički slomio. I pazite kako izjavu predsjednik sindikata Elektroprivrede Srbije sa 26,5 godina staža u sindikatu. Da. I niko u državi ne reaguje. Kada je to bilo? To je prošle godine, kad sam ja saznao, izvinjam se, u oktobru mjesecu sam ja saznao. Znači, prošle godine, negde maj do oktobra je to otprilike tako išlo. Ali pred medijima o tome niste govorili? Jesam javno rekao. Ja sam to rekao na protestu u Beogradu. Ja sam to rekao više puta. Blokirali su sve lokalne medije. Znači, vidite, to je takva cenzura, to je takva tortura od Milorada Grčića.
takva pretnja, ucena ljudi, da niko ne sme da progovori. Gde god se ja pojem na ulici, oni beže. To je strašno šta ljudi rade. Znači, ne vera. Ja vam kažem, kažem javnosti u Srbiji, ovo ludilo u EPS-u nikada nije viđeno, mora da prekine. Znači, mora da se prekne s ovim. Zato sam više puta naglasio. I ponovo ću naglasiti. Zato sam malo pre počeo, pa sam prešao na drugu temu. Nisam ja čovek koji mrzi Aleksandra Vučić ili politiku SNS-a. Ne, znaju oni dobro ko sam ja i šta sam. Ja sam čovek koji je javno podržao politiku Aleksandra Vučića i ono što on radi. Iz nekih drugih razloga, zbog poplava strahovitih u Tamnavi, zbog očuvanja elektroprivrede Srbije. Ja sam se strogo držao striktno posla koji mi radimo. Zbog svega što je učinjeno za EPS da ostane u državnom vlasništvu, da nema prodaje elektroprivrede Srbije i tako dalje i tako dalje. I zato sam pozvao. I zato sam onom malo pre rekao da nije Aleksandar Vučić taj koji je direktno u ovo uključen. Ovi su se ljudi oteli totalno kontroli. Ovi ljudi prave štetu EPS-u, prave štetu državi. Nama su napravili štetu, nama su upropastili pola života. Ali bojim se da prave i samom Aleksandru Vučić i SNS-u. Ja mislim da su oni veći neprijatelji SNS-u nego svi mi ostali koliko nas ima. Sa ovim što rade. A takvim načinom ne mogu večno. Govorite o nameštaju koji je nabavljen za potrebe upravne zgrade elektroprivrede Srbije u vrednosti od 33 miliona evra, kako ste rekli. Kada je taj nameštaj nabavljen? Kako to izgleda, nameštaj te vrednosti? Pa da vam kažem iskreno, nisam dobro izračunao kurs evra u tom trenutku, posle kad sam se preračunao priliku oko 35 miliona evra. Negde je cifra oko 3 milijarde 860 ili 960 miliona. Sad vi vidite koliko je to u evrima. Namešta izgleda, pa to ima i kod mene u kancelariji, u sindikatu EPS-a, Carice Mirice, samo su došli, rekli, ovi plahari idu napolje, menjaju se, donosimo druge, niko te ništa ne pita, promenili su. Svi papiri, sva dokumentacija imaju u ministarstvu. Kada se to desilo? Rudarstva i energetike. Ja sam prozvao u petak i u ponedeljak i ministarstvo, zašto ćutite? Zašto ćutite? Koga se plašite? A vi ste dužni da iznesete te podatke. Dužni ste da sprovedete proceduru, gospodo. Zna se koja je procedura. Da vidimo da li je to tačno ili nije tačno. Da li vi imate i to radionica, papire? Naravno, postoje papiri za to. Pa ja vam kažem, ima i to su javno dostupni papiri. To nije ništa tajno. Ja sam čak učestvovao u sastancima u Ministarstvu rudarstva i energetike na kojima se pričalo o tome. I onda je sve stalo. Sve se završilo. Opet ponavljam. Pre praga predsednika države. To je problem. Zato sam ja odlučio se za ovakav korak i rekao, predsedniče, molim vas, reagujte. Da se ovo ludilo zaustavi. Nije bitan život Milana Đorđević Đokinog, ali je bitan život generacije i generacija ljudi i građana ove zemlje. Od ove Kolubare, Lazarevac, nema alternativu. Pogledajte ovde kako je skučeno ovo selo. Ovakvo selo je na dužini od 25 km. Svako je izraubovano, uništeno. Zeok je naredno selo izbrisano sa karte. Medoševa se briši sa karte. Vreoc je izbrisani sa karte. Skobalj, Sakulja, Junkovac pola, Arapovac pola, Mirosaljci pola, Mali Crljenci, Rudovci, mogu da vam nabrojim, Kalenić, Mali Borak, znači ljudi, pola od dve, tri opštine, ovde i Lajkovac i Ub oštećen, i tek će biti Ubska opština oštećena sa napretkom rudarskih radova. Ali mi smo rekli, mi nemamo alternativu. Mi nemamo gde. Mi moramo, znači, rudarski hleb je crni gorak, ali je nama najslađi. Jer mi nemamo drugi. Pazite, ovde 5-6 sela i 10.000 ljudi koji na ovoj teritoriji Kolubare radi. Ima vodovod u Medoševcu koji je sada ispred kopa, na neki 4-5 km. I kop ide ka njemu. Pitanje je dana kad će da se preseče žila ili žica, pijaće vode. Šta ćemo posle? Mi nemamo alternativu. Sad ću da vam kažem koliko se lokalni moćnici... Da li ste nekome se obratili tim povodom? Bezbroj puta. Da li ste dobili neki odgovor? Bezbroj puta. Ja sam zbog toga, i to je sad počelo u javnosti da se špekuliše sa tim. Nažalost, Ranković i ja smo zajedno 2012. godine formirali grupu građana Lazarevac naša kuća da bismo se borili upravo za život na lokalu. A nismo se borili za vlast. Nas vlast nije interesovala, stranačka, bilo koja. Ni oni koji su bre bili, pa mi smo posle 5. oktobra mogli da budemo bukvalno šta smo hteli u državi. Ja sam se opredelio
i ostao da se bavim sindikatom. Da se bavim nastavkom borbe za radnička prava. I ostao sam dosledan i dan danas. I nisam ni u jednoj vlasti hteo da idem ni uz koga i da tražim privilegije na drugoj strani. Borba traje dokle traje život. Ipak, nažalost, kako je očigledno i kako javnost to vidi, došlo je do podela u sindikatu elektroprivrede Srbije. Nažalost, verovatno zbog toga trpe na neki način i radnici cele elektroprivrede. Radnici u elektroprivredi ne trpe ništa. To odgovorno sada izjavljujem i tvrdim. Znači, elektroprivreda ne trpi... Ali ipak postoje posledice. Građani ne trpe... Ne, samo molim vas da vam objasnim. Znači, građani ne smije da trpe, privreda ne smije da trpi. Energetska stabilnost zemlje ne može da bude ugrožena dok se mi ne budemo odlučili za generalnu obustavu rada ili generalni štrajk. Do koje ja ne želim da dođe. I sve ovo što radim sada sa ovim ljudima je upravo sa ciljem da pozovem vrh države da reaguje da ne bi došlo do toga. Nama to nije želja i nije cilj. Za sada, znači, niko nije ugrožen. Prvi put je radnik na kopovima Kolubare i u Kolubari ugrožen juče. Nama su uzeli blagajnicu u sindikatu. Najurili je na njeno radno mesto na kome je nekada radila. Jer mi po kolektivnom ugovoru, po zakonu o radu, imamo pravo na tehniku, na osoblje i tako dalje za stručne službe. Oni su najurili nama decu koja su radila za Fond solidarnosti za lečenje radnika. Više od 500, evo kolega predsjednik fonda je tu iza mojih leđa, on će nešto više reći posle ako hoćete o tome. Mi imamo 500 molbi, samo na kopovima Kolubare, za lečenje svakoga meseca. Šta mislite, koliko nam dnevno umire od COVID-a? Pa to je valjda, to nije tajna, to je javna stvar. Mi smo postali pogrebno preduzeće, mi smo postali zdravstvena ustanova, mi se bavimo samo lečenjem i sahranjivanjem ljudi. Prosječni vek rudara Kolubare je bio 10 meseci i 3 dana penzionera. Govorim o penzioneru. 10 meseci i 3 dana. Prosječni vek penzionera Kolubare. Sve su to razlozi koji su mene ponukali i ove ljude da se bavimo ovim poslom. I da istrajemo u ovoj borbi. Podela, tačno. Došlo je do podele, to je očigledno. Podelili smo se na dobre i loše. Na istinite i neistinite. Ili na poštene i nepoštene. Vreme će pokazati ko je gde. Ja tvrdim da su ovi ljudi časni i mnogo ljudi i da predstavljamo rudare i radnike u elektroprivredi Srbije na legitiman i legalan način, ali bez pritiska, bez ucena, bez ičega. I tvrdim da oni sada imaju 20 članova glavnog odbora, a mi imamo 35 u ovom trenutku. I mislim, ne bih sada da dokazujem i da vas, da uzimam deo emisije zbog toga, to je nešto što ćemo mi dokazivati na sastancima, na sudu, u protestima i tako dalje. Ali je činjenica da je ta grupacija ljudi pod direktnom kontrolom, strahovitom kontrolom Grčićevom, zašto ne znam. Prosto ljudi su stali u službu jednog čoveka i jedne grupe ljudi koja pravi strašnu cenu. Samo da podsjetim javnost, vidite, postoji neka novina koja se zove Palež u Obrenovcu. Kada biste vi uzeli da pogledate poslednjih godinu dana, koliko je izvređana moja porodica i ja, porodice ovih ljudi koji stoje ovde, to je strašno. To je scenario koji su... Ko drži te novine, ko piše za njih? Pa drži ih neki... Oni nisu novine, njima je zabranjeno da budu novinari, oni su se kao neka zemljoradnička zadruga, oni su neko udruženje tamo koje su napravili. Plaća ih Milorad Grčić sa našim parama, državnim parama, jer smo mi državno preduzeće, sa parama koje krvavo ovi ljudi zarade u elektroprivredi Srbije, daje stote, i to pozivam organe reda u ovoj zemlji, pozivam da dođu da istraže. Koliko je do sada miliona, desetina, možda i stotina otišlo samo za tu novinu? Svaki broj se noću deli, vidite ovde po kopovima, u tiražu od 10 do 20 hiljada. Samo da bi se slomio Đokin, nisu uspeli. Evo, dođite sutra pa ćete videti koliko će ljudi biti na protestu. Vidjet ćete koliko sutra barikada će da napravi Grčić sa njegovim batinašima, uz put. Ali mi im nećemo ništa poručivati. I mi im poručujemo da se ne igraju sa takvim stvarima, jer mi nećemo ćutati. Vaše kolege iz sindikata, koje su sa one druge strane, kažu da nisu pod uticajem Grčića, navode kao argumente za vašu smenu to što je, kako kažu, izvršena, zapravo postojala blokada glavnog odbora koji nije zasedao godinu dana, kažu da je iz glavnog odbora
otišao deo radnika koji su se izdvojili zbog odvajanja elektrodistribucije Srbije. Takođe kažu da niste reagovali kako treba kada se elektrodistribucija odvajala od EPS-a i da ne nabrajam dalje. Šta vi na to kažete? Kratko i jasno. Znači, distribucije, prvo da raščistimo sa distribucijama Srbije. Distribucije Srbije su se odvojile od EPS-a, kao što je svima poznato. Znači, izašle su novo formirano preduzeće, to je društvo sa ograničenom odgovornošću i u 100% vlasništvu države Srbije. Bilo je više varijanti. Distribucije Srbije su se izdvojile krajem 2015. početkom 2016. Delimično. I tada smo formirali ODS, operator distributivnog sistema, koji je brojao nekde oko 3.573 radnika, a ostatak oko 6.500 je ostao u EPS-u, takozvani tehnički centri. I doveli smo do haosa preduzeća. Znači, praksa je pokazala da je to neodrživo. Znači, više neodrživo. Ljudi, zamislite montere u jednoj distribuciji kao što je Lazarevac u manjem gradu, koji sede u istoj radionici. Pola su radnici tehničkog centra, pola su ODS-a. I ne zna se ko im je nadređen, ne zna se ko im daje poslove. Ništa se nije znalo. Znači, iludilo. Sa jedne strane, ODS-u je bilo dozvoljeno da tenderima nabavlja sve što treba da nabavlja, a tehničkim centrima je gospodin Grčić svojom rukom zabranio da bude, naterao ih da bude 0-0. I sama ta situacija je dovela do rastura preduzeća. I nije tačno da sam ja to uradio, ja nisam moćnik. Onda sam ja mnogo moćan, ako sam ja uspeo da izvedem distribucije. To je bio projekat države, energetske zajednice. Da izađu... to nije bilo uz volju radnika, da se radnici nisu pitali o tome. Radnici se nisu pitali direktno, nema ni potrebe da se pitaju direktno. Ali ja vam kažem, distribucije, za distribucije je ovo odlična stvar. EPS ništa nije time oštećen. Teško će biti radnicima distribucije. Njima će biti teže kad su izašli. Jesu oni i dalje u 100%. Pazite, njihov jedini izvor finansiranja je takozvana mrežarina. Znači, protok električne energije, naplata putarine. Kao što je naplata drumarine na putu, tako je naplata protoka električne energije. I to je sav izvor prihoda distribucijama. I u narednom periodu, pogledajte kad smo izašli na slobodno tržište, kad smo izašli na berzu i tako dalje. Znači, nije to tako jednostavna stvar. Proizvođači time nisu ništa izgubili. Proizvodnja električne energije je ostalo u javnom preduzeću Elektroprivreda Srbije i EPS snabdevanje. Naplata električne energije je ostalo u EPS-u. I tu nema šta da se priča. To što gospodin Ranković misli da našao je tu neku nit da kaže evo ja sam to uradio bez njega, nije tačno. Ja sam sa 5 predsjednika sindikata distribucija sedeo sa ministarkom. Pre 4 godine smo doneli odluku na glavnom odboru, na izvršnom odboru, da ljudi budu svi na jednom mjestu. I borili smo se da budu na jednom mjestu. Ili svi u EPS-u, ili svi u distribuciji. Prevladalo je mišljenje. Pa gospodin Grčić je to potpisao. On je potpisao da izađe u distribuciju, nije potpisao Đokin. To je on potpisao sa ministarkom Zoranom Mihajlović i sa, to jest vladom Republike Srbije. A umeđu vremenu, to preskače, gospodin Ranković i ta grupacija, preskaču kolektivni ugovor koji smo zaključili u februaru ove godine, to jest izmene i dopune kolektivnog ugovora, koji je mogao da bude još 20 do 30% povoljniji za zaposlene da nije bilo upravo predsjednika sindikata Kolubare, koji je na nagovor Grčićev grčevito se borio da ostane isti, da bude što lošiji za radnike. Gde sam ja na kraju prekinuo u ministarstvu i rekao ti da ćutiš. Nemaš pravo više pričaš, ja vodim pregovore, doviđenja. E tu je došlo do razdora. Zašto? To on zna. Bog neka ga pita zašto je to uradio. Ja sam istrajao do kraja, potpisao kolektivni ugovor koji je dosta povoljniji nego što je bio prethodni i koji je ustav za radnike EPS-a i garant svega što radnici dobijaju iz njega, i zarade, i prevencije radne invalidnosti, i zaštite na bezbednosti i zdravlja na radu, i svega ostalog. Znači, to je prepiska i još bolja prepiska zakona o radu. Znači, vi znate šta je posebni kolektivni ugovor, posebni kolektivni ugovor i posebni kolektivni ugovor. I za to smo se izborili. Toliko o tome što oni pričaju. Naredne 3 godine važi i za radnike distribucije Srbije. Znači, jasno i glasno piše u potpisu Zorana Mihajlović i Đokin, Milan Đorđević, i kaže, važi za elektrodistribucije Srbije u naredne 3 godine. Znači, ja sam obezbedio ljude, nisam ih pustio niz vodu. I nikome to nije bila namera. Moj prvi zamenik je predsjednik sindikata distribucije Srbije. Znači, samim tim, to je jedna takva glupa priča i bezobrazna.
i neistinita, neutemeljena. Kao što je bio i protest u Radjevu. Mi smo protiv, mi smo izdajnici, mi rudari koji smo se rodili na kopu, smo protiv, a oni su veliki. Ja sam postavio pitanje gospodinu Grčiću. Vi ste se više puta obraćali gospodinu Grčiću, vršiću pa naravno, pa ja sam imao pisma koja je da ja sam imao tri, imao sam ja tri sindikata. Sastanka sa gospodinom Grčićem. Šta vam je govorio? U četiri oka. Da li on kaže, znaš, na ta pisma? Pa znate kako mi odgovorio? Pa jeste mi odgovorio, jednom je ukinuo sporazum o oslobađanju sindikalnih poverenika, stručne službe, onda posle 15 dana vrati sporazum na snagu, onda ga opet ukine, onda ga opet vrati. Čovjek se igra. I šta vam je govorio? Čovjek se igra, pa ništa, evo, imali smo četiri oka kako smo. Četiri oka smo imali tri sastanka. I ja mu kažem, dobro, izvini, šta je ovo sad? E, znaš, ajde polako, molim te, znaš. Sad moram pici ovoj drugoj strani da objasni, znaš, on je nevinašce. On jadan ne zna ništa, on se ne sjeća kao Ortuković kad se nije sjećao ničega kad su došli da mu sude za ratne zločine. Znate, tako se i on ne sjeća ničega. Pa nije, znaš, on je nam uzeo prvo sve službene automobile, počeo od moga, je podelio sad ovoj drugoj grupi da bi nas zavadio. Meni je žao što moje kolege to nisu prepoznali. Žao mi je. Tamo ima mnogo dobrih ljudi. Tamo ima ljudi s kojima smo mi bili kao braća. Radili smo do juče zajedno isti posao. To je neverovatna stvar. Sad sami tumačite. Neka gledaoci tumače. Šta se tu desilo kad su potrčali brže bolje da uzmu auto koji smo mi dužili? Šta treba ja? Da jašem konja iz Baroševca za Beograd. Kako da radim svoj posao? Ja radim privatnim autom. Svi ovi ljudi rade sa privatnim autima. Mi nismo dozvolili da trpi radnik, ali baš ni za milimetar. Mi radimo sa privatnim autima, mi radimo, trošimo naše resurse, nije nama to skupo. Imamo mi solidne zarade, možemo to da izdržimo. Dokle možemo? Kad ne budemo mogli, neko će morati da plati to iz EPS-a što je ovo radio. Neko će morati da plati to što je ovim ljudima smanjio plate, zarade. Većina sindikalnih poverenika je došla iz smene kod nas. Uslovi u smeni su mnogo teški kod nas, ali imaju one dodatne dodatke na zarade u smeni. Oni su to sve sada izgubili. Vi ste također tražili od direktora Grčića isplatu tih dugovanja na ime zarada. Tako je. O uglju je također bilo reči, o isporuci uglja. Ne, glavni zahtev za protest. I zbog protesta. Glavni razlog što smo se mi u ovom trenutku skupili da protestujemo je nepoštovanje rudara Kolubare. Gospodin Grčić, gospodin Mišković su svim našim kolegama iz Elektroprivrede Srbije izvukli sve količine uglja koje je naš radnik svake godine, znači onaj ko se greje na individualno gorivo, znači koji ima individualnu kotlarnicu, uglavnom se greju na ugalj. Ti ljudi pišu na početku godine, znači nadzorni odbor odobri količine uglja po bilancu proizvodnje, te količine uglja radnik počinje da otplaćuje odmah po maloprodajnim cenama. Znači nema popusta za zaposlene. Znači, puna cena kao i za treća lica. Radnik plaća. I njima se to odbije na neki 10 rata. Ne znam sad tačno koliko. Odbije se ugalj i praksa je bila da se do početka grejne sezone izvuče sušeni i sirovi ugalj. Ove godine, u trenutku kada smo mi ove aktivnosti počeli, 2/3 sušenog uglja nije izvučeno rudarima Kolubare. A skoro 100% u celosti je isplaćen ugalj. Rudar je platio. Keš, to je keš. Šta je odgovoreno na to? Sirovi ugalj. 5600 tona nije izvučen do prošle nedelje. Šta vi mislite sirovi ugalj koji se direktno kopa iz etaža da se sad stavi u kotao? Ne može da gori. Ne može, mora da postoji neki period na suncu gde će on prirodno se osuši da bi mogao da gori. Ovako ne može da gori. I on kaže, nije to tačno. Pa videli ste ga u javnosti šta je izgovorio. Treba da se stidi onoga što je odgovorio. Kaže, laže Đoki manipuliše rudarima. To nije tačno. Neverovatno. I onda, jedan protest, drugi protest, evo sada, 70 tura, 100 tura, 100 radnika dobije dnevno. Kako može sad? Kako sad može da bude 100 tura dnevno? Može uz pritisak sindikata. Ali mislio je to da prikrije. Pokušao je da prikrije. Ne može da prikrije. Istina, ne može da se falsifikuje. To je jasno. Zaradu, pogledajte vi sad demagogije. Oni su jutro se objavili, sad idu, trče jadni jure, od čoveka do čoveka daju novi sindikat. Koji novi sindikat? Svi sindikalci, počev od onog Radosava Krsmanović, koji sebe predstavlja i ubedio je sebe da je predsjednik sindikata radnika EPS-a, su dobili mandat na listi čiji sam ja bio nosilac. Oni ne mogu da se nazivaju novi sindikat EPS-a. Znači, oni mogu da se nazivaju novi sindikat EPS-a samo kada budu išli na izbore. Ili da naprave drugi sindikat, a tamo nek se nazivaju
sindikat EPS-a. U ovom sindikatu sa mandatom koji su dobili od mene, sa mojim potpisom, svaki poverenik, svaki član glavnog odbora je dobio dokument. Potpisa mojom rukom da je član glavnog odbora. Znači, ne mogu da se predstavi tako, sve je laž i prevara. Manipulacija čista. E, a gospodin Grčić zna dobro šta se dešava sa uljem. A zamislite vi, kada se 140 tona uglja, sušenog, to su ogromne količine, to je težak proces osušiti uglje, utovare za 10 minuta na očigled svih nas u Vreocima, a za rudare nema ni jedna tura. E, to je nas ponukalo da kažemo, stani, dosta je bilo, ne možeš više tako. Upozoravao sam ja mnogo na sve ovo što sam vama ispričao. Dugo sam upozoravao. Kulminiralo dok nije dogorelo. Znači, više ne možemo da trpimo, nećemo da ustupnemo, nećemo da se pomeramo. Izvolite, gospodo, iz države rešite. E, onda je došla priča nabavki, ja sam to pričao godinama. Postoje zabeleške za sve to. Imamo mi dokumentaciju za sve to. Znači, niste reagovali, izvolite, gospodo, sad iz države reagujte. Država Srbija sa svojim institucijama. Ja verujem u institucije ove zemlje. Ali zaista verujem. Ova država nije ničija prćija. Ovi su ljudi izvrgli sve moguće zakone ove zemlje. Ovi se ljudi ponašaju. Ovo je strašno. Ja sam bio kod gospodina Vučića pre 2,5 mjeseca. Imao sam razgovor ja i sa predsjednikom države koji me primio i ja sam mu izneo sve ovo o čemu pričam. Nisam ove bubice i ovo, nisam ni stigao da vam kažem iskreno, ali sve probleme koje Grčić pravi u EPS-u, svu torturu, maltretiranje ljudi, prebacivanje na druga radna mjesta, odlaže nam najbolji inženjeri, nam napuste ljudi preduzeće, neće da trpe teror, neće da radi, neće ni jedan inženjer, stručnjak u Elektroprivredi Srbije da trpi, da ako kaže, vi imate, izvinjavam se što da kažem, lepu maramu, ovo vi ste super, ako kaže da imate ružnu maramu, gotovo, vi niste sutra na tom radnom mjestu, vi shvatate, to je nasilje, to je mobbing, to je katastrofa u Elektroprivredi Srbije. To je strah. Ali strah, samo ću vam reći za kraj, rudar Kolubare je najopasniji kad se najviše plaši. I to je ono od Miloša. Priča li Raja? Raja ćuti. Sutra ćete štrajkovati, protestovati na ovom mjestu? Ne, nećemo štrajkovati. Ne. Mi imamo protest, opet protest upozorenja, sad prvi put u Kolubari, a onda ćemo doneti odluke šta dalje. Šta očekujete od sutrašnjeg protesta? Pa ja očekujem, ja sam rekao šta očekujem. Šta će biti vaši konkretni zahtjevi? Svi zahtjevi koji su i bili. Znači, prvi zahtjev je u isporuku uglja. Evo ga, počeo da se realizuje. Nije još dovoljno. Znači, mi moramo da ga pratimo do kraja. Drugi, da vrate pare od januara mjeseca. Oni su danas napisali, bogati mi pregovaramo za sljedeću godinu da povećamo zaradu. To je tako žalosna stvar, nije smešna. Žalosna stvar od mojih kolega do jučerašnjeg da tako nešto napišu. Kako ih nije sramota? Vratite nam pare što ste nam uzeli od početka januara ove godine. Zakinuli ste nam svaki mjesec po deo zarade. I to će taman doći do kraja godine na cifru koju će vam ponuditi za sljedeću godinu. Nema prava po zakonu. On u GPP ne može to da ugradi tek tako. To će više moj kolega koji je do juče bio član nadzornog odbora reći, a to su stvari. Mislim, ovdje je sve jasno. Ovdje Grčić grčevito brani sebe. Ja sam to pitanje postavio gospodinu Grčiću. A zašto ti, ko te bi rekao da praviš protest i u Radljivu? Zašto si pravio protest? Zašto onoliko i durma? Pa, ako nas Evropska zajednica stiska da se odreknemo uglja, valjda ste trebali u tišini, u miru sa predsjednikom države i sa vladom da dogovorite izgradnju. Ne zato što mi krijemo. Ne može to da se sakrije. E tako, postoje tanjiri ovi što lete, pa sve snimaju. Ne može više da se sakrije, nije ovo 19. vek. Ali, gospodine Grčiću, nemojte koristiti terminologiju zamenski kapacitet. Termoelektrana Kolubara B, snage 350 kW, je neophodna, megavata, izvinjam se, neophodna, znači ona treba Kolubari, EPS-u i državi Srbiji. Iz mnogo razloga. Treba nam pre svega zbog novog kopa Radljevo, koji se otvara, i treba nam zbog energetske stabilnosti ove zemlje, zbog starih kapaciteta koji su u Kolubari A dotrajali, u Svilajncu dotrajali, panonskih elektrana koje imaju problem. Ima tu dosta stvari koje su problem, pazite. A pazite vi sada jednu stvar. A Grčić to nije direktno mogao da naredi, ali indirektno. Znate, ja sam odbornik u Skupštini opštine, nosioc grupe građana, koja je, i to je problem, pazite, sigurno je problem. Druga po broju glasova bila i 2016. 17. godine kad su bili izbori i 2020. U svu torturu i sve ono. I nije
opozicija SNS u smislu da je protiv, nego ne, naprotiv, tera i da radi. Teramo i da rade za ovu opštinu koja je najugroženija u zemlji Srbiji. Tvrdim da je Lazarevac sada najugroženija opština u zemlji Srbiji. Pre svega zbog pijaće vode, drugo zbog zemlje. Znači, promenjena geografija. Znači, ovde je izvrnuto 70% opštine. Prevrnute zemlje. Pogledajte ovu pustoš koja ostaje ovde iza nas. Ovo je ovde gore. Pre 30 godina ja sam bio nadzornik na ovom kopu. Bio dispečer, bio poslovođa. Ovo je strašno što se nama dešava u Lazarevcu. I mi živimo kao u getu. Ovde gore, na ovom brdu, evo ga, vidite ga, je smetlište 48 godina. Pogledajte kakva je ovde kotlina. Ovde je osečena kipa, ovde je brdo i dole reka Pešta. Mi smo ovde umirali, crkavali. Mi ovde ne možemo da živimo. Potrovaše nas. I to nije samo moje selo. Da ne bude da ja sada pričam samo od Dugoroševca. Nego cijela ta linija od Crnljeni velikih od termoelektrane i sve do Kruševice. Znači, to je strašno. To je potes od 30 km. Teško se živi. Teško se diše. I mi živimo. Ćutimo, navikli smo se. Znate, mi živimo kao da smo na Tari. Kao da smo na Kopaoniku. I nama je lepo. Znate, kako je, znate šta je važilo do skoro za ljude iz Vreoca i za nas iz okolnih sela? Kaže, kad pođemo na Zlatibor, na godišnji odmor, moramo poteramo Varburg, da bi nekad mogli da dišemo, jer mi nismo naučili na onaj čisti vazduh, mi smo naučili na ovaj prljavi. Šta očekujete od sutrašnjih protesta? Pa evo šta očekujem. Šta dalje? Očekujem da objasnim ljudima, očekujem da ljudi prvo shvate ovo o čemu ja pričam. Ovde se sad, nažalost, brani budućnost Kolubare, JEPS. Prva stvar, prva tačka i prvi zahtjev je bio ugalj, drugi je zarada. Treći je bio normalizacija rada sindikata i ovo ludilo koje Grčić slepo podržava. Pogibe čovek da dokaže. Ne može tako. Ja sam ga pitao ovako. Zašto ti, gospodine Grčiću, koji kažeš da ti je predsjednik države dao zeleno svjetlo, da držiš protest u Radljevu? Pa gde si ti bio kao direktor EPS-a na tom protestu? Pa izvini, kakav je to? A ti koji voliš da se radi termoelektrana, nisi našao za shodno, nisi udostojio rudare Kolubare, Kostolca i Tenta, da dođeš i da staneš na binu kao VD direktor EPS-a. O čemu ti pričaš, prijatelju? Pa to je sam dokaz. Ti si napravio protest, naredio si piciju da samo se smeni Zorana Mihajlović i Đokin. I to je bila poenta protesta, pazite. A za izgradnju termoelektrane Kolubara B će se ja i ovi ljudi izboriti. Zajedno sa državom i sa predsjednikom. I imamo obećanje da će da nas podrže tu. Pa pazite dokle je Milorad Grčić otišao. Molim vas, samo još jednu stvar. Milorad Grčić i lokalni SNS u Lazarevcu, koji je na vlasti, radi sada, kako se to zove, gasifikaciju, gas, je li tako? Uvođenje gasa u celoj opštini Lazarevac. I sad, to je za neverovati, ali istinito. I pazite, preskočen je Baroševac. Samo selo zbog Đokinu, preskočen u kome ja živim. Pa neka gledalci tumače sami. Gospodine Đorđeviću, ovo je tema o kojoj će svakako i u buduće biti reči u javnosti, a i glas javnosti će pratiti sve ovo što se bude dešavalo u vezi sa tim. I vama hvala na razgovor. Hvala i vama. Samo još jednu stvar da dopunim. Nisam vam odgovorio na poslednje pitanje, možda dovoljno dobro. Naime, šta očekujemo od sutrašnjeg protesta? Očekujem da bude najmanje 2 do 5 hiljada ljudi ovde, da objasnim ljudima još jednom, sve ovo kako sam vama danas ispričao, mi drugu priču nemamo. Ovo je istinita priča. Uz dodatak, znači proširenje zahteva još na protestu u Beogradu, tražim ostavku ili smenu gospodina Grčića i svih odgovornih direktora Kolubare i u celom EPS-u, ne samo u Kolubari, i u Đerdapu, i u Tentu, koji su doveli do ovoga, koji su napravili i ulili ovoliki strah ljudima. Tražim da se svi navodi, i moji, i svih drugih ljudi. A tek sada sam šokiran koliko sam bio u pravu. Kada vidim ovo što je izašlo juče u javnost za kupovinu kriptovanih telefona, pa kada vidim neke druge stvari koje izlaze u javnost, i sigurno će izaći toga još, pazite. A ja, ono što sam znao, ja sam rekao, ja nisam istražni organ u ovoj zemlji, ali je činjenica da su silni milioni evra i milioni evra. Za SAP, čuveni SAP, koliko je miliona evra potrošeno, evo ja pozivam da dođe država i da vidi to u EPS-u. I da vidimo da li radi taj SAP. O čemu se radi, recite? Pa ne znam o čemu se... Građani ne znaju šta je SAP. Koji nas slušaju, gledaju. Pa vidite, znaju svi šta je SAP. Znači, uvođenje SAP-a, to je uvođenje
Ne znam nija kako da vam to sad objasnim. Uvođenje, znate, oni zovu da se peške obračunava zarada. Ja kad sam pričao da SAP u Kolubari je teško primjenljiv. Prosto SAP, program SAP-a, to je program. Prosto jedan program koji reguliše, ima više regulativu u njemu, reguliše magacinsko poslovanje, reguliše rezerve, delove, osnovnih sredstava, mislim, svašta nešto tu ima unutra. Između ostalih i zarada. Zarada zaposlenima je nemoguće. Jer, pazite, SAP podrazumeva, recimo, za celu grupaciju u kojoj se primenjuje istovetnu vrednost radnog sata. Mi to još nismo postigli u kolektivnom ugovoru. Jer nisu razumeli ljudi sa druge strane kada sam ja govorio. Ne možeš ti Kolubari i Tento da uvedeš SAP koji će biti iz jednog centra, a da nije ista vrednost radnog sata. Zašto? Zato što su prosječni koeficijenti u Tentu 30% ili 40% veći nego Kolubarini. Jer su drugačija radna mjesta, tipska i tako dalje. I ako uvedeš istu cenu radnog sata, 80% će biti razlika u korist Tentu odnosno na Kolubaru. I ja to nisam dozvolio. Ne dam da se tako radi. Znači, mora da se prvo koeficijenti urade, da se uradi sistematizacija, koja posle toga prepoznaje metodologiju za izračunavanje zarade, pa tek onda uvođenje SAP-a i primjenu SAP-a. A ne SAP, mi ćemo SAP radi SAP-a da bismo platili. Pa mi smo KPMG firmu platili, pa ja sam bio na tim sastancima Ivane Marković. Ja mislim da je 135 ili 140 miliona. Smo platili kuću koju smo angažovali da nas posavetuje kako da uradimo sistematizaciju. Pa mi kad smo pričali o platnim razredima, a to su platni razredi, znate, sistematizacija. Ja kažem, gospodo, hajde da vas vodim u Kolubaru. Pa platni razredi od 74. godine postoji u Kolubari. Od 84. od plave knjižice od 29. maja 84. godine. Takozvana plava knjižica koja je u stvari sistematizacija. Za koju sam se ja zakačio kada smo radili beneficirani radni staž, dopunu zapisnika za beneficije za ove mučenike koji ovdje rade. Je sve to prepoznala i sve ima unutra. U našoj sistematizaciji postoji KV majstor, mi to zovemo KV treći stepen, stručne spreme. Postoji KV prve, druge i treće grupe, pa to su platni razredi. Postoje VKV majstori prve, druge i treće grupe, to su platni razredi. Postoji tehničar rudarski koji kaže najniže radno mjesto je desetar prugi traka, sljedeći je predradnik, sljedeći je nadzornik odlaganja ili pripremnih radova, sljedeći je poslovođa sistema, sljedeći je glavni poslovođa. I to je domet tehničara. Jer to nisu platni razredi. Ja sam to i gospođi Kori Udovički svojevremeno objašnjavao kad je bila ministarka. I sad kad je bila ministar u prošlom sazivu vlade, ja sam rekao, gospođo Kori, nemojte to da radite u državnoj upravi. Pa platni razredi dođi prepiši u Kolubari. Oni već postoje. Zašto smo mi dali tolike milijonske cifre? Kome? Nijednog dana nije zaživjelo to što je KPMG uradio. Oni su radili dobro svoj deo posla, ljudi. Oni su tamo dali preporuku, odlično su radili svoj posao. Ja nemam ništa protiv njih. Bili vrlo korektni. Ali zašto su oni nama trebali? Kad smo mi to na kraju morali da uradimo sami. I tako, ima puno toga još. Kao što ste rekli, mnogo je tema. Mnogo tema, ja mogu da vam pričam do sutra ujutru. Hvala što ste govorili za Glas javnosti. Hvala vama.